Ja sam iz doma Urifata Burževića. Kakvog doma? Pa za nezbrinutu decu. Pa što ne kažete? Našla sam da vidim bebu, kontrolu. Ti si sama, ja sam sam. Bebu već imamo. Imamo. Evo bebe. Izgore mi gibanica. Slatka. Dođu vam. Pripeklo, bre, 43 u ladu. Pa gdje su ovi iz proletera? Oni nisu još stigli. Ako vaši izađu na teren, a protivnički tim se ne pojavi, to je odmah par forfe, 3-0 za vas. Ali, to sve može da se poništi. Ako oni predaju potvrdu Savezu o elementarnoj nepogodi. A ko tu potvrdu izdaje? Meteorološki zavod. Za koliko? 300 eura. U dinarskoj protivvrednosti. Tata, kad ćemo mi da igramo pošteno? Navijaćete pošteno, a? Jel hoćemo? Hoćemo. Dobro. Ništa, recimo da ćemo lepo da otkažemo sudiji sve ovo, pa kako padne, padne. Kako će oni, mučeni, pošteno kad imaju dve leve noge? Mislim, nije što su moji, ali stvarno pojma nemaju. Ne znam. Kako ćemo sad? A mi baš nikakvog sponzora nemamo. Hoću da kaže da Peca, pekar, što pravi ove uštene perece, znaš? On bi volio da mu Ronaldo nosi, da mu nosi na dresu, ali on nema para da plati Rolanda, ali mogo bi da plati ove tvoje sinove, da oni nose perece na dresu. Sad će Peca da plati neke pare, da mu mi nosimo da bi prodao 2-3 perece više, bre. Daj, bre, Čalija, pusti me, čovjek. Pa ne radi se o tome, nego se radi što će Peca da ispadne baja pred drugima, jebi ga da kažu, jebote, vidiš, on ima pare, za neki klub zavisi od njega, misli, znaš, kako ti kažem, a ti dobiješ lovu za to. Znaš da ti je dobra ta ideja? Pa kako ne? Poštovani prijatelji, dragi gosti, bliži se 21 čas kada će zvanično početi naše donatorsko veče kao uvod u proslavu prve pobede u 3. ligi. Molim jedan buran aplauz! Molim vas da burnim aplauzom pozdravite legendu srpskog fudbala, kapitena Crvene zvezde i reprezentacije, Dejan Deki Stanković i njegovog prijatelja, bivšeg kapitena Crvene zvezde, Nenada Milijaša! Joj! Prijatelju, hvala ti što si došao, stvarno si veliki fudbaler i čovjek. Ništa, Iko, sve za fudbal. Učinit ćemo sve što budemo mogli. Hvala ti puno. Mali kluba došli do ovde, svaka čast, zaslužili ste. Pogledajte sad dobro ove fudbalere i ova prazna mesta na njihovim grudima. Sad je vaša šansa da večeras kupite ova prazna mesta da biste sutra već bili na televiziji koju će gledati cela Srbija i uskoro cela Evropa. Početna cena 100 eura. A šta to godišnje? Po utakmici. Imamo li ponudu? 200 eura. Gospodin Stanković Dejan, 200 eura. Molim jedan buran aplauz. Bravo! O, gospođa Gordana, prva dama vulkanizerske radnje Goodyear, 220 eura. 250. Nisam li ja to dobro čula? 250 eura! Hvala, Nenade! Molim jedan buran aplauz! 300! Već ti poludela? 1000 eura. Prodato! Sada idemo